Stranka penzionera, invalida rada i socijalne pravde traži od vlade da iznađe mogućnost i poveća im februarske penzije za 10%. To je jedan od zahtjeva koji su na konferenciji za novinare saopštili predstavnici penzionera. Za njihovo ispunjenje vlada ima rok do 30. aprila, dok će u slučaju neispunjenja 54.000 penzionera, kako kažu, otići na vrata vlade i pridružiti se protestima Mansa, Unije, Studenata i Sindikata. Loš materijalni položaj u kojem se, kako kažu, nalaze natirao je predstavnike stranke penzionera, invalida rade i socijalne pravde da pred vladu izađu sa jasnim zahtjevima. S obzirom da im se, kako kažu, penzije od 2004. godine samo smanjuju, traže od vlade da sa fondom za penzijsko i invalidsko osiguranje iznađe mogućnost da se februarske penzije povećaju za 10%. Ne trebaju nama lizalice, Niti nam trebaju jagnjad ili ovce koje nam daju metiljave ili polu polu pokvarene kobasice, nego nam treba penzija od koje može pristojno da se živi. Ako ne umijete povučite se, kupite prlnje, ima onaj ko može i ko hoće. Od vlade traže i da predloži izmjene i dopune zakona koji reguliše uskladživanje penzija, te da se umjesto jednom usklađuju dva puta godišnje, u skladu sa rastom ili padom zarada na državnom nivou. Jedano zahtjeva je i da prosik penzije ne može biti ispod 65% od prosječne zarade u neto iznosu na državnom nivou. To da su penzioneri i socijalni slučajevi koji primaju ispod 170 euro, a ovde vidite da ih ima 30.000. Osloboda je svih izdataka za komunaliju uzimajući u obzir i račune za struju i iste preuzme država. Za ispunjanje zahtjeva vlada ima rok do 30. aprila, a u slučaju neispunjanja tih zahtjeva 54.000 penzionera će, kako kažu, otići na vrata vlade i pridružiti se protestima Mansa, Unije studenata i sindikata. Priključit ćemo im se kao četvrti partner i preko udruženja za zaštitu penzionera kao nevladine organizacije insistirati na maksimalan oziv penzionera. Prosječna penzija u Crnoj Gori iznosi 280 eura i čini 57,85% prosječne zarade.